A šta je problem? Vidim se moj telefon, imam ovaj... Ima sve relacionalno na atak. A ti ti sam slučeno i ako stajem na ovu moju veliku uvo, onda je vidim. Moram da gledam. Ovo je tako zrači. A ti to znamo što ćemo, možda gledam. Gledam da je zrači. Gledam da je zrači. Yeah.